Primjena mera za energetsku efikasnost u vrtićima, osim uštede i smanjenja zagađenja životne sredine, poboljšava i uslove u kojima dosta vremena provode deca. Tako je povećena i energetska efikasnost u vrtiću u Baljevcu, kaže Violeta Knežević, direktorka preškolske ustanove Veselo detinjstvo. Osim toga što se sada u Baljevcu greju na pelet, u vrtiću su uštede po računima za električnu energiju do 1 000 000 dinara. Grejanje je efikasnija i stolarija je zamenjena, istakla je direktorka. Baljevac ima jednu površinu od 811 metara kvadratnih ukupno u osnovi. Na našu sreću i zadovoljstvo zaposlenih koji dole rade i na moje zadovoljstvo, objekat je adaptiran, dosta je sredstava utrošeno i mogu slobodno reći da je to zaista jedan lep objekat koji sve standarde ispunjava koje treba jedna predškolska ustanova da zadovolji po pravilniku. To Baljevac zaista ima. Rad je mnogo lakši. Boravak u ustanovi je zaista ekonomičniji u smislu energetske efikasnosti. Mi se sada dole grejemo na pelet, do sada smo bili na struju. Mogu da se osvrnem i na jedan ekonomski deo. Mi smo skoro 2 miliona, 1 950 hiljada koristili godišnje za električnu energiju. Mi smo do sada samo za pelet potrošili 500.000 dinara. Govorimo o uštedi 1 000 000 dinara, pa neka svi ostali tekući troškovi električne energije za sijalice, za sve ostale bojlere i kuhinju i tako dalje, znači tekuće neke potrebe, neka bude i tih 400.000, mi smo 1 000 000 dinara samo tu uštedili. Znači, ekonomski deo je pozitivan, a pozitivan je boravak dece i zaposlenih u ustanovi. Toplije je, zato što je stolarija zamenjena, grejanje je efikasnije, tako da smo zaista zadovoljni. Promena kotla u matičnoj ustanovi je jedan od projekata koji je vezan za naredni period, a nakon što je Ruska humanitarna organizacija donirala dečijem vrtiću solarne panele, direktorka govori o ostvarenim uštedama u ustanovi. Benefiti solarnih panela napreduju. Napreduju u tom tehničkom delu gde mi u tehničkom delu koristimo tu električnu energiju, a kako su vremenski uslovi, takav je i procenat, da kažem, i količina električne energije koju smo dobili. I ovde postoji zaista napredak, ali ovo su tri objekta koje su međusobno vezana. Velika je matična ustanova, prvo imamo četvrti objekat koji je dograđeni deo, tako da mi smo zaista i veliki korisnici i veliki potrošači, ali ušteda zaista svakako tu postoji. Pretpostavljamo da će ona vremenom biti sve veća i veća, da će biti veća akumulacija električne energije. Ono što mogu tu još da dodam jeste da i ovde u matičnoj ustanovi moramo da se baziramo na promenu kotla. Već smo u projektima za, pošto mi nemamo kotlarnicu koja je baš specijalizowana za kotlove i tako, već smo u izradi projekta za kotlarnicu, izradi građevinskog projekta za izgradnju, odnosno dogradnju kotlarnice koja će da ispunjava sve standarde. I u pregovorima smo sa jedinicom lokalne samouprave da li postoje sredstva, da li možemo da kupimo, odnosno nabavimo peć na pelet koja greje ili ćemo se osvrnuti ponovo na neke projekte gde ćemo učestvovati na raspisanim konkursima kako bismo dobili i mi u ovoj ustanovi peć na pelet. Demografija je vama važna tema za Srbiju kao i za Rašku. Podsjetio je prilikom nedavne posete našoj opštini ministar za brigu o porodici i demografiji Ratko Dmitrović, koji je bio izuzetno zadovoljan zatečenim stanjem, radom i ustrojstvom same preškolske ustanove u Raški. Da je ministar zaista bio zadovoljan i kazao je da nije prosto očekivao u Raški, jednom malom gradiću, takav nivo, da kažem, i kvalitet usluga koje naša ustanova pruža. Naravno, mi ne možemo to sami jer osnivač je jedinica lokalne samouprave, svih predškolskih ustanova, ali opet moram da napomenem da zaista postoji razumevanje, značaj ulaganja u rani rast i razvoj dece, to je kod nas u našoj opštini, što je ministar pozdravio sa pozitivnom ocenom, zaista je se oduševio, tako da
i ona sredstva koje je Ministarstvo za demografiju i porodicu sada i brigu o porodici ulagalo, zaista su i ta sredstva vidljiva, to je dograđeni deo gde smo dogradili fiskulturnu salu, dobili dve radne sobe, gde smo dobili sledeće godine drugim projektom gde smo konkurisali mobilijar, znači za korišćenje rekvizita dece kada su u našem dvorištu, a isto tako mobilijar poseduje i sprave gde mogu da koristi deca sa teškoćama u razvoju, što je nama koji se bavimo vaspitno-obrazovnim radom zaista bilo negde prioritet i na našu sreću ministarstvo je nas i izabralo baš zato što smo mi ti koji se bavimo i tom decom i gde su deca kod nas sa teškoćama u razvoju uključena u redovne grupe. Mi nemamo razvojne grupe, deca su uključena u razvojne grupe, svako dete ima ličnog pratioca. Opet ovde govorim da postoji to horizontalno učenje, ta horizontalna razmena sa jedinicom lokalne samouprave gde zaista sve strukture, saradnja sa interresornom komisijom, prosto smo negde vezani, horizontalno razmenjujemo iskustva i pružamo deci onu uslugu koja je najbolja za njih. Finansijskim planom za nastupajući period predviđene su brojne aktivnosti, dok se i pored pandemije stručno usavršavanje zaposlenih obavlja u kontinuitetu. Prvo da kažem da se zaposleni sve vreme stručno usavršavaju, kada je letos bilo ono primirje, kada su se malo epidemiološke mere, da kažem, snizile, nisu bile tako pooštrene, mi smo iskoristili priliku da zaposleni edukuju u projektu, super projektu, gde su primene novih osnova programa, godine uzleta, gde od sledeće godine, 2022. godine, predškolska ustanova Veselo detinjstvo na nivou Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ulazi u tu fazu i ustanova mora primenjivati te nove osnove pripremno-predškolskog programa. Svi zaposleni u vaspitno-obrazovnom radu su prošli tu edukaciju. Sada, kroz online edukaciju prolazimo profesionalnu zajednicu učenja koju organizuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, CIP i UNICEF. Znači svakodnevno smo online i zaposleni prolaze i taj deo. Što se tiče dela investicija, pre svega direktorka ističe da postoji dobra saradnja i razumevanje lokalne samouprave. Mi smo već iskoristili zimski raspust da odredimo dva toaleta, da adaptiramo jednu kancelariju za administrativno osoblje i tako imamo još projekata. Evo, kazali smo za kotlarnicu da treba da izgradimo, da odradimo projekte. U izradi smo akta o proceni bezbednosti i zdravlja dece i zaposlenih na radu. To je jedan novi pravilnik, jedna procena rizika bezbednosti, tako da imamo dosta tih planova što se tiče i vaspitno-obrazovnih grupa, obnavljanje nameštaja, kupovina nameštaja koja treba da zadovolji potrebe novih osnova programa, jer zaista se sada nešto, kako da kažem, ne mogu reći 100%, ali se zaista dosta menja boravak dece u predškolskoj ustanovi primjenom novih osnova programa nego što je do sada bilo. Sada se prosto prilagođava fizička sredina potrebama dece, naravno bila je i sada, ali još više se stavlja akcenat na fizičku sredinu boravka dece, na integrisano učenje dece i stvara se sredina gde je interesovanje dece zaista takvo da vaspitač mora, zato i prolaze sve ove edukacije, da prepozna koje je interesovanje svakog deteta ka kojoj integrisanoj celini, da bi deca mogla da dobiju sve ono prema svojim interesovanjima, sklonostima koje imaju kod sebe, da ih tu usmerimo i da ih tu ojačamo i osnažimo, da steknu određena znanja, umenja i veštine kako bi u osnovnoj školi došli pripremljeni i učitelji prepoznali ono što je kod njih jača. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, priredba povodom dana vrtića nije mogla da se održi, ali se nadaju da kad sve ovo prođe, mališani pokažu šta su naučili i na svojevrstan način se oproste od svojih vaspitača.
Predškolci i ova generacija školske 2020. 2021. godine su zaista uskraćena da pokažu ta svoja znanja i te svoje veštine koje su stekli prilikom boravka u predškolskoj ustanovi, prilikom pohađanja pripremnog predškolskog programa. Mi smo sada 15. marta trebali da imamo tu priredbu na koju smo navikli, kao što ste rekli, svi i deca i roditelji i zajednica u kojoj živimo i radimo. Nažalost, toga sada nije bilo, ali kao što sam rekla, sve je to obavljeno na nivou vaspitno-obrazovnih grupa, tako da su se deca podsjetila zajedno sa svojim vaspitačima, ali ovog puta nismo bili u mogućnosti. Ja se iskreno nadam da će se ovome negde prosto videti neki kraj, pa da će deca kada završe moći i roditelji da dođu, da im pripreme jedan kratak program u našoj ustanovi, da se zajedno pozdrave i da se prosto, da kažem, oproste od svojih vaspitača kako bi mogli da krenu u osnovnu školu. Od početka epidemije u vrtiću primenjuju sve mere koje su propisali Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo prosvete, dok se rad ustanove odvija nesmetano uz primjenu svih preventivnih mera.